Tuku nas, neko nas tuče ovim. Neko nas pravi ludim ovim. Neko nas pravi ludim i neko mora da odgovara za ovo. Ako se slažete, Piroćanci. Hajde napravite probu, nateram vas na krivično delo. Dođite, uzmite dva, tri metalna suncobrana. Baš da vidimo ko će da vas tuži. Baš da vidimo ko će da reaguje. Čije je ovo? Ko brine o ovome? Evo ovo da se sredi, da se uzme i da se stavi bilo gde, u bilo koje naselje. Ma u neko selo da se igraju deca koje ima. Pa. Beton, gledajte kako je to lepo temeljno rađeno. I sve je okej. Samo da se prefarba. Evo ga tobogan. Gledajte što je lepo. A ovde kao drug Tito na brodu. Sad ću da mašam. Evo pogledajte. Tako.